Zaljubljeni štrumfovi. Posmatra, zrele, prvi dan proleća. Proleće cveće, ptice, sunce, pa to je odvratno. Oh, čitava zima je prošla, a nisam ulovio ni jednog štrumpa. Ali čekaj samo. Ovolika lepota dala mi je sjajnu ideju. Neka je proleće, ali ovi mali pogani štrumpovi leto neće dočekati. Proleće u vazduhu. Možda je samo prolećni naziv, nije opasno. Juhu, ej, veliki štrumfe! Štrumfe! Možda znaš da nije opasno. Izvoli štrumfeta, ovo je za tebe! Ne, uzmi ovo! Ovo je prava stvar! Ovo je prava stvar. Štrumfeta, hoćeš da se udaš za mene? Pa znaš, Grubere, mislim da to ovaj... Nego za mene! Za mene! Štrumfovi, kako vas nije sramota? Navalili ste na nju kao muve na štrumf! Hajde, razlaz! Izvinjamo se, štrumfeta, ali mislim ako odlučiš da se udaješ, razmisli onako za jednog starijeg, zrelijeg, svetskog, tako reći, štrumfa. Ja mislim... Pomisli samo, kad bi bila velika štrumfeta. Pa ja mislim... I ne samo to. Da, i mene uhvatio neki štrumf. Što nisam 450 godina mlađi. Proleće kao stvoreno da se ulovi štrumfeta. A kad mi jednom ta mala varalica padne šaka, ona će mi poslužiti za ono za što sam je stvorio. Da uništim štrumpove! Nisi ti kriv za taj kašalj, Azraele. To je moj najgenijalni izum. Štrumfeta! Čekaj da ti pomognem preko tog blata. Evo sad ću ja. Baš ti hvala, Grubere. I ju, koja si ti snaga? Ej, Grubere. Ja? Da, veliki štrumfe. Možeš da mi pozajmiš tvoje sprave za vežbanje? Hoćeš? Pa naravno. Hvala ti. Čudno me malo, ne, star je on za to. Voli me, ne voli me, voli me, ne voli me, ne voli me, voli me, ne voli me, voli me, ne voli me. Joj, pa ovo postaje ozbiljno, moram da kažem velikom štrumfu. Voli me, ne voli me, voli me, ne voli me. Evo me. Yes. Da. To si i ti, štrumfeta. Veliki štrumfe, bilo je vreme da se odlučim, mislim, za koga da se udam. Jeli? I? I idem da prošetam po šumi i razmislim. I kad se vratim, reći ću šta sam odlučila.
Samo ne zaboravi, draga moja, da ono što je mlado može da bude i ludo. Uplašila, a kakav divan cvet. Je, veliki čarobniče Gargamele, evo me dolazim. Uđi, štrumpeta, baš sam te čekao. A sad da ti kažem šta treba da uradiš. Ja ću. Slobodno se svi raziđite, štrufeta će mene da izabere. A štrufeta će mene da izabere. Ma mene. Mene. Nije nego mene. Mene. Bez mene, baš mene. Šta hođeš? He, siroti štrufovi ne shvataju da sam ja tu glavni štrumf. Da. Juhu, vratila sam se. E baš tu feta, jesi li odlučila za koga se udaješ? Naravno da jesam. Izabrala sam Munđu zbog njegove pameti. Munđu? Izabrala sam i Grubera zbog njegove lepote. Grubera! Dobro, štrumfeta, zar nisi mogla da se odlučiš samo za jednog, a? Pa to će oni da se dogovore između sebe i neka najbolji pobedi. To misli na mene, Munđo! A ne, prvo je rekla za mene! Ma nemoj! Ma moj! Izabrala je Munđu! Nije nego Grubera. Štrumfeta je žena modernog kova. Jedni, dva i tri. Našla je štrumfa i svojih senova. Jedan, dva i tri. Ostavi Grubera, pusti sve druga. Vernite Munđa, čeka već doga. Ma nemoj! Svirko raspali! Ostavi Grubera, opusti sve drugo. Vernite Munđa, čeka već doga. Za tebe jedini pravi. Za tebe jedini pravi, to je ovaj plavi. I zato dođi pod Gruber, čeka te voljeni Gruber. Ostavi Grubera, pusti sve drugo. I zato dođi pod Gruber, čeka te voljeni Gruber. Ostavi Grubera, pusti sve drugo. Za tebe dušo pravi, ostavi to je mali pa plavi. I zato dođi pod Gruber, čeka te voljeni Gruber. Stoj, prekini paljbu. Šta
je vama, štrumfam nebeški? Sad kući i lepo na spavanje. Štrumfeta, neću više nikakvu svađu. Zar nije romantično, veliki štrumfe? Ne. Zar nije romantično? Romantično? Osjećam veliko zlobaš u tom cvetu. Gargamel! Kefalo, šta to radiš? Veliki štrumf je naredio, ima da povučem liniju po sredini sela, da se Munđina grupa i Gruberova grupa više ne otimaju od tebe. Jau, Kefalo, znaš da mi se sviđa kako to radiš, tako je nekako štrumfno. Stvarno? Mogu da ti pomognem? Pa možeš, naravno. Malo više na desno, Kefalo. E pa baš ako misliš. Dandirambiram. Tako. E, a sad malo na levo. Imaš pravo. Dandirambiram. Ja mrzim. Moram nekako da razbijem te čini koje Gargamel bacio na štrumfetu inače. Sve odu bez tragiju. Dobro. Kefalo, šta to izvodiš? Po naređenju velikog štrumfa, ti i tvoji prijatelji ima da ostanete s ove strane linije sve dok... E da znaš da ću vas tužim za ovo, a kad veliki štrumf čuje, ima da... Veliki štrumfe! O, Bože, Bože, pa to baš moj dragi Munđa i Gruber. I šta? Jedna obična linija da vam prepreči put. Pa ona nije na mom putu. Ali čitam tebe da pređeš preko linije, Munđo. Šta kažeš, Munđa? Pa u redu. Štrumfovi ostaju štrumfovi. Šumperfektno, uspjela stvar. Štrumfeta, draga moja, gledaj, pronašao sam lek za tebe. Stop! Stani, prekini! Šta, nestali? I više neće ni mene da slušaju. Onda bi ostaje samo jedna stvar. Štrumfeta je natjeralo one male pogane da se pohvataju za gušu. A mi ćemo da sagrajemo vodu i da budemo spremni za štrumf čorbu. Veliki štrumf! Zdravo, Gargamele. Sad si mi došao na rupu, štrumfiću jedan. Samo trenutak, da na miru popričamo o tome. Dobro, može, ali odavde se živ nećeš izvući. Well, Gargamele, imam ozbiljne probleme s ovim štrumfovima. Da, znam to. I zato me pogledaj pravo u oči. E, baš tako. Cakum pakum neka bude naopakum. Čekaj, šta se to desilo? Samo smo zamenili fizički izgled, Gargamele. Pa to je nepošteno! Eto, to je nepošteno! A ti si prevarant, polivrant! Azarele, šit se! Azarele, gluperdo! Ako hoćeš da mazneš trumfa, mazni njega! Hoću da budem opet ti, mislim da budem ja, Gargamel. Neću da ostanem ovakav. Ne brini, kad ja ne brinem. Kad uvedem red i mir u selo, opet ćemo se zameniti. Kako? Opet pogledamo jedan drugom u oči i izgovorimo čarobnu formulu. Onda mi pogledaj u oči. Tik-tak. Neka bude naopak. Ne, nije to. Endi-mendi, da promijenimo ovo. Da se nisi povredio? Ma ne diraj me ti mali pogani!
trumpeta, spaccio te la pet! A Gargamela! A mezzin Gargamela! Utriga! Utriga! Oh, mai, coponi napa di mene! Oh, se ci piti gusto! E ci pari uspero, Prestali su se tu qui smeggi sebe! Oh, sgottivi se me! Але квара новий великий штрумп. Але клевім це дачу якої лабораторії про наші ону чарумну формулу. А, чекай, бідімо, как справити напітак? Не то? Как спречити врачарі трачарі? Не то? Ага, как промінити лік? Знав сам дачу наші. Завежи добра твар! Zabijaj duboko kolac! Evo ti, na, na i na! Jadno, moj Gargamele, moram da ga spasavam. Vrlo dobro, štrumfići moji. Sad znate, kad smo složni, sve štrumfujemo. Kad nismo, svi propadamo. A sad me lepo odvežite, jer ja nisam stvarno Gargamel. Ja sam vaš stari, veliki štrumf. Da bome, a ja sam štrumfeta! Ma ja to ozbiljno. Kažem da me odvežete. Ne pali, Gargamele! Oh, kaži da prestanu veliki štrumfe, znam da ti sve možeš i znam koliko si dobar. Da, ja sam Gargamel i više me nisi potrebna. Gargamel! Vidiš ovo, našao sam tvoju čarobnu formulu. Gargamel! Gledaj me pravo u oči. Nikad! Ne, stani! Sakum pakum, neka bude naopakum. On, pa on je Gargamel. Iho, koliko sam kriva. Bežite, štrumfovi, magla. Sad si moj, e imam da pokotam sve ove ostale. Pazite, pomoć! Samo li bežite li, pa beći mi nećete. Spremi se, evo ga dolazi. No, čičak im njihov, gde su nestali? Ha, tu je moj štrumf ćevap. Ja mrzim štrumf ćevap. Spasove se ko može! Ovo sve bez veze. Ili je veliki štrumf Gargamel, ili je Gargamel veliki štrumf. Jer ako Gargamel nije veliki štrumf, onda je Gargamel... Gargamel! Spasove se ko može! Beži ga vamo! Sad smo ga naštrumfovali. Ja! Ne shvatam. Kako ćeš da mazneš štrumfa, mazni njega. Mene ostavi na miru. Stani, Azrele, šta ti to? Na njega, Azrele, grici ga malo. Dobra maca. Ostavite to sada. Idemo nazad u selo. I to odmah. Glupova mačorčino. Gledaj šta si uradio. Pusti je si deca i štrumfa mi kidnu. Nije ni važno. Sad znamo gdje im je selo. Na ovu stranu, to se dobro sećam. Pa kod ovo je drveta desno, ili beš levo, pa onda opet desno, pa opet... Šta je bre ovo? Toga se ne sećam. Ha, tu je pred nama! Moja rođena kuća! Ti mali pogani plari, opet su uspeli. Ali jednoga dana će biti moj, jednoga dana. Lepo je videti ove štrumfiće kad su opet srećni. Halo, veliki štrumfe, lepo vreme, a? Jeste štrumfeta, lepo je. Ej, štrumfeta! Čekaj mene, štrumfeta! Pa onda za koga si rešila da se udaš? Za mene, brate, za mene! Možda za mene? Pa kako da kažem... Šta bi rekla za jednog malog, plavog, pa lepog ovakvog kroja? Rekla bih ovaj... Ne, ne, ona sude za mene, jedna štrumfeta! Pa ja ovo ne... Svi ste mi štrumfnuti u glavu, ona voli mene! Misliš mene? Ne, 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 Stani, prekini, smiri igru, neću to više, štrumfeta. Moraš da se odlučiš jednom za uveč. Razumeš me? Ja sam već razmislila, veliki štrumfe. I odlučila sam da sam suviše mlada za udaju. Osim toga, ne bih mogla da se odlučim samo za jednog, jer vas sve volim. Hej!
Pametna poslovica kaže, uvek dolazi novo proleće.